je bila bolja, Tanja Bošković ili Zlatan Umanjić na seriji? Nema boljih, zato što smo se trudili, a one, Zlata pogotovo, da svoj habitus, svoj lik, svoj lični karakter prilagodi toj Loli koja je bila drugačija dok je bila Tanja. Tanja je druga vrsta žene, druga vrsta glumice. A onda smo se dogovorili u saradnji sa rediteljem, pokojnim Aleksandrom Đorđevićem i tada u to vreme isto sa scenaristom Sinišom, da ta Lola dobije sad neki drugi oblik u nastavku. Pa je, dokle god je Tanja bila vamp žena, čak pretilo da ima neke preljube, kod Zlate smo se tada i dogovorili da se napravi uloga tako da ona ostane u kući, da bude stub porodice zajedno sa svojom svekrvom, sa svekrom, sa decom i da se bavi i brine oko toga. Pa smo na taj način dobili potpuno drugačiju Lolu, kao što se kasnije odlučio da moje kuče, mog psa, koji je Amon, inače, koga sam doveo iz Niša i sa njim postigao silne nagrade, ne na izložbama, nego u kategoriji lovac i pas. Mi smo tada bili prvaci tadašnje Velike Jugoslavije, nikakve on glumačke namere nije imao, niti imao dresuru mučenik. Jednostavno me slušao u svakom pogledu sve što hoću da kažem i da želim da uradi, ja sam mu to jednostavno rekao. I on je dolazići kući kod mene, mislim na Sinišu i na Diljanu, videvši šta on može, dobio ideju da i psa ubaci u porodicu Golubović. Nije bio mali honorar, honorar je bio adekvatan tim ulogama, zavisi koliko ulogu ima i koliko dana ima s njima. Ali je honorar znao da pada u sklopu inflacije. On nije bio mali. Ali se produkcija tada RTS-a trudila da nadoknađuje to stalno, kako pada dinar, kako marka u to vreme raste, tako su oni stalno špricali i insistirali na tome. Normalno, neko je to izdržao, neko to nije izdržao. Ja sam izdržao i zbog motiva da u takvom nečem učestvujem, a i taj novac je nekome bio dragoceniji nego to što je uloga. Tako su otpali. Znam izvesno da je Tanja Bošković otišla, jer ne može više da jurip na pijaci. Ja sad podsjećam mlađe gledalce kako je to izgledalo. Da primiš honorar u banci, onda trčiš na pijacu i tamo odmah pretvaraš u marke. Ona kao samohrana majka u to vreme nije mogla, ne znam da li je bila majka ili bila sama žena, nije mogla više se baviti im fizičkim poslom kako smo mi radili. Svakog dana ujutru u 10 sati dolazi u kombi po mene i to me već posle druge godine, treće eventualno, izludilo do te mere da sam ja treba da prestanem da snimam. I onda su me ljudi iz produkcija i svi ostali zamolili da ostanem bar još malo da završimo seriju, jer bi bilo mnogo da se menja i glavni lik, pored silnih zamena kolega mojih koji nisu izdržali. Ja sam iz drugih razloga hteo da odem, jer sam počeo ličim na svog Ćaleta koji je bio službenik i koji je svako jutro išao na posao. Ja znam da je simpatičan je bio svima nama, zato i na tom castingu verovatno je izabran. Posle njega ne vidim da se pojavilo neko bolje dete. Bilo u kom projektu, ne samo u tom, nego uopšte u serijama. Nisam vidio da se pojavilo bolje, talentovanije dete. Mada sam čuo nešto, sam i čitao, kao i svi neviđeni, ali sam čuo da ne voli glumu, da ima tremu i da se nikad ne bi bavio glumom. Mnoge ljude nisam vidio i drago bi mi bilo inače da ih sretnem, da ih vidim. Povremeno se možda na nekoj premijeri nečio i sretnemo, kažemo zdravo, ali to nije vreme da se sedi, da se ispriča, da se malo evocira uspomena na nešto. Nego svako na svoj stranu. Serija u reprizi, već 10. 12. reprizi, ne znam kojoj, imala najveću trenutnu gledanost, veću nego na premijeri. A što se tiče Rade, ne mogu da je nikako odredim, niti da je klasifikujem, niti da je stavim u fioku. Ona je meni privatno toliko bila prirasla srce pre toga da mi tu na snimanju bilo samo pomoć. Ja sam od nje uvek očekivao pomoć, tu majčinsku, majka meni rano umrla. Pa ja nisam imao majku osim nje i kući kad dođe kod mene ili kad ja odem kod njih i da spavam i da ručam i da to je van snimanja, neprekidno. Tako da sam se Radom u ovom privatnom smislu više voleo da budem kao sin sa majkom.